Posima danas ne igramo Minecraft, nego radimo ulepšavanje youtubera u Photoshopu, znači ovo je moj novi serijal, ali prije toga da kažem nešto o mom kanalu. Znači moj kanal ima 50 i nešto subscribera, ali ja sam juče izbacio klip koji je za ceo dan, ja mislim, dostigao 10. Znači gledanost. Znači tu nije normalno, a i veoma je malo, ne razumijem. Da li se vama ne sviđaju moji klipovi ili aktivirajte se malo, ja sam evo sad se i aktivirao. Znači klipove ću probati svaki dan da izbacujem, tako da aktivirajte se malo pa da mi počnemo sa ovim. Prvo ćemo da dodamo Serbijanu 8. I što je lijep čoveče, malo vamo, tako. Onda ćemo malo nasići ovako, da smanjimo, malo da podignemo ovako. Dobro, i nešto što mi se najviše sviđa, to je ovo koji ispuni oči pa izgleda tako slatko. Dobro, ovo oko ćemo malo i da smanjimo. Dobro, znači ovo malo povećamo, ne radi se to tako, čekaj, ne mislim da je ovo, nije, nema veze. Znači, to je bilo to za ovaj video, znači nadam se svideo, predložite u komentarima kog sljedećeg da photoshopiram, kako se već kaže, znači i aktivirajte se malo više, znači i to je bilo to, čao.